Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Imate dva dana, 14. i 15. Tako je. Hoćelo se stigne sve ovo? Trebalo bi. Nadamo se kako, nije prvi. Kako je planirano, nije prvi. Da. Šta se radi? Pa ništa, došlo je do potrebe da se zameni kolovoz za drumski saobraćaj. Boga mi, dugo čekamo to. I da se zameni kolosnična rešetka, tragovi, šine i pribor da bi se očuvala bezbednost kako železničkog, tako i drumskog saobraćaja. To će biti urađeno, znači, s naše strane. Od strane direkcije se radi asfalt i nadamo se sutra u 15 sati da bude kako. Da, šta je ovo? Ovo su pragovi, vidim da su malo drugačije odnose na druge. Pa, to je to za nagazna? To su neka varijacija drvenih pragova, mislim, ništa posebno, ali dobro. I kad budete to završili, šta će se dogoditi? Bit će redovna brzina vozova 85 km i normalno drumski saobraćaj, neće imati te udare dinamički i sve to, a rampa i dalje ostaje po starome. Znači nemamo veze nikakve sa... A vi nemate veze rampa? Da. A znate li da rampa kako je raspoložena? Čas radi, čas ne radi. To je druga služba. A mi smo se nadali da... Tehnika je stara, šta da vam pričam? Mi smo se nadali da ćete i rampu da sredite. Rampa ide prilikom rekonstrukcije pruge koja je planirana navodno u martu mesecu, da se sve ponovo sam. Se vi sećate, Milošević je još govorio o brzoj pruzi. Ja sam se zaposlio da su govorili o brzoj pruzi. Tako? Dobro, vozovi sad prolaze, ne prolaze? Ne prolaze, dok mi radimo, sad će da se povuku mašine u stanici, proći će vozovi i mi nastavimo sa radom posla. Samo putnički danas idu i tako. Hoćete da završite sve do sutra do tri? Nadamo se, do sad. Znači, samo ovaj deo, ovo je više zbog vozila, zbog brzine? Da, da, i zbog brzine i zbog drumskih vozila, jer došlo je do propadanja i asfalta i konstrukcije železničke od velikog teretnog saobraćaja i kad se sve to skupilo, moralo je da se sve to promeni. Ali možete vi da kažete da rampa nije dobra? A ne, ja nisam za to ovlašćen da kažem. Da im šapnete, ne, ne, tamo, tamo. A rampa dalje dobra ili nije? Nije dobra. Jednom prilikom je bila pala. Pa to je pitanje, svi vozimo star auto sad. Znači, kada vas pitam, je li dobar auto? Ne, ne, okej, nego to treba železnica da reši. To su već druge stvari. Životi ljudi su u pitanju, je li tako? Znam, ali ja sa tim, to nemam veze.